Halo, dobar dan, ovdje Marko. Da li kod vas mogu da se kupe kreveti? Da. Da li imate velike krevete? Imamo. A vodene krevete? To nemamo. Možete da mi date samo jedan savjet? Recite. Ja sam gledao na televiziji kako ljudi imaju vodene krevete i sad ja hoću da imam takav krevet, a tata nikad neće da mi ga kupi. Da. I ja sad želim od mog kreveta da napravim vodeni krevet. Uzeo sam crevo i točim ja vodu na moj krevet i ništa. A koliko godina imaš ti? 10. Nije ti sad pametna ideja. A koliko vode treba? Pa ne znam, zavisi koliko Da li do vrha ili... Pa nemoj da pokušavaš to sam. Pa ja već točim, donosam crevo i... Nemoj to da radiš ili isključi crevo odmah. Ali hoću vodeni krevet. A ne možeš tako da ga dobiješ. Ali već je gotovo. Napunio si? Pa skoro. O Bože. Evo ga, kvasaju mi se noge. Idi Marko, isključi vodu odmah. Počekajte da se napuni krevet. 10 godina ima dete, će vodini krevet, neće da mu kupi roditelj, on uvatio crevo i sipa u njegov krevet u sobu. Idi isključi vodu odmah, bit će ti tata. A se ti to sa mnom šališ? Ja mislim da se ti šališ, da ti ja prekine vezu, nemam ja vremena s tom da se šalim. Znate neki vic? Ne znam.